Ja sam ovo gradilište obilazio više puta. Evo sada pred sam završetak radova obilazimo ponovo. Hvala vama što izveštavate ljude detaljno o našim radovima i kao što možete da vidite, ovi su radovi bukvalno pri kraju. Asfaltiranje treba da bude završeno danas. Verovatno sutra ili prekosutra će biti horizontalna signalizacija i još neki detalji. Ja sam zaista zadovoljan jer ovaj deo grada je doživao popriličnu građevinsku transformaciju i ovo je kao neka tačka na i, šlag na torti. Pogledajte, uradili smo i ovaj predivan park iza nas, rekonstruisali tvrđavu sa kojom se hvalimo i pred svetom i pred ljudima koji dolaze sa strane, to je ponos naših Kraljevčanaca. Pored toga izgrađen je Lidl, shopping centar, jedan veliki stambeni blok Zapadni Kej i ovaj saobraćajni čvor koji ovde postojao i koji je bio dosta problematičan je sada rešen. Vrednost radova je nekde oko 50 miliona dinara, 700 metara asfalta novog od semafora kod Srpskih Vladara do mosta Gazele. Ja bih voleo da u toj deonici sledeće godine radimo i ulicu Srpskih Vladara. To je glavna ulica, takođe najfrekventnija ulica i dosta je, neću da kažem propala, ali izraubovana svih ovih godina. I mislim da ćemo to i raditi u narednim godinama, ne zaboravljajući ni jedan deo našeg grada. Prigradska naselja, i ove godine smo puno radili u prigradskim naseljima, ni sela, i ove godine smo radili, još uvek radimo u selima. Pre neki dan je asfaltiran sokak u Gnjilanu, pripremaju se dva sokaka u Poljskoj Žani, treba da se završi sokak u naselju Sukovi, u selu Držina, radit ćemo i još sela ka kružnom putu, raspisana je javna nabavka za nastavak asfaltiranja puta u Izvoru i tako dalje, da sada ne ponavljam. Još samo da kažem ono što sam mislio, da molim jednostavno građane za razumevanje. Imamo intervencije i na trotoaru i na kolovozu, tu je dosta lokala, prilaznih lokala, nekih sokaka, izaći ćemo u susret svima u granicama normalnih zahteva i spremni smo da rešavamo te zahteve. Znam da su ljudi nestrpljivi, da pitaju kad će, ali pogledajte, ovo je zaista urađeno u rekordnom roku. Neka svi pomisle kako izgledaju naše kuće ili dvorišta kad radimo nešto kući. Što kažu naše ljudi, radovi na sve strane i problematično gradilište, a ovo smo uradili, čini mi se, dosta brzo, što je najbitnije kvalitetno i što je još bitnije, rešili smo jedno frekventno čvorište na najbolji mogući način kružnim kampom.